svedoci smo da se u Pirotu Novogradi bazen se završava ili je završen. Tu su bila pomeranja neka kada je cena u pitanju. Koliko se ja sećam, prvi iznos je bio 380 miliona u startu, ispravi me ako nije tačno, da. Sad je otišao u pola milijarde, pola milijarde možda i više. Kako to vi sanirate sad? Jeste izmirili obaveze? Sigurno da niste do kraja, ima rok. Naravno, mi smo po zahtevu izvođača radova nekoliko puta i uz predlog nadzornog organa naravno radili anekse ugovora i jeste taj iznos došao do 500 i nešto miliona dinara. Koja ali... završna cifra će biti? Ili još uvijek nije završna? Pa, ne bih rekla da je završna, još uvek privremene situacije pristižu onim tokom kako ih izvođač ispostavlja. Tako da nekih 290 miliona smo već isplatili, znači imamo još za isplatu. Isplanirali smo i za narednu godinu jer je to trogodišnja investicija, 110 miliona je za narednu godinu. Tako da sve to teče nekom dinamikom kako pristižu računi za plaćanje, naravno.